47 i 49. I pozdrav narode, danas igramo ja i moj ortak Miloš Žućko. Igramo se i sevima obojca. Igramo mapu El Half. Gdje si ti? Evo me, levo. Ja više što je sesija ovim ništa. Znači malo da ga modifikujem prosto. Gdje si motor? Ajde. Ajmo vamo da gledamo. Je ključno, no? Vidi go papana. Čekaj, ja da čukam. Ja. Inače ako želite možete pogledati njegov kanal koji se zove Milo Žućko. Hoćemo da stojimo ili ćemo da idemo to? Ja, promašio sam ga, ubio bi ga ko zeca. Ali neću više. Kako sam ga promašio? Čedu sam promašio. Ja sam ga otkinuo. Hoću vidjeti, sad. Jedno se ne mrdi. Stani. Majstore. Kabum. Malo mi zacecka ponekad dok snimam. Malo opadne FPS, ali dobro. Sad ću staći ovdje. Gdje su i kerovi, nemamo skauta i koji su pregledati. Vidi ovog PZ38 na. Gdje? On treba da skautuje. Mentol. Boli gdje. Što bi skautao? Ojoj, smrdiš mi na znoj. 322 samo u Kinu. Kome? Ovom Churchillu. Ja 383. Evo ga BDRG. Čekaj, na 3, 2, 1. 3, 2, 1, sad! Kako smo ga izudarali. Evo ga dole. Čira. Jebanac. Čira. Evo ga Čira dole. Pazi na Čiru. Ali se izudarali Čira. Počeo sam Čiru. Sad će Čira ode papa. Da izađem da ga usmrtim. Nećeš ti, ja ću. Kakav si. Evo kakav je jedan moj omiljeni. Čekaj da izađe malo da mi... Ne, neću. Neću ti da si gurnu neku ruku. Neću nikako tovare okav jedan. A smo pa tosirali Čiru. Ja sam izdominirao 3 kila, imam rad od 3 timska rad. 4, ali? Da. Što sam dosta napravio ovaj zoom rad. Ne, puca mrtav tank. Evo ga, mogu da ga vidim, ima sad. Jao, ma neka. Pa sad, Prvi metak koji sam promašio. glup. Ne, ja sam promašio. Može u gusjenicu, a? Vidio li ga neko skenju rezervoar? Ala kradeš. Šta kradem, to što sam... Aj sad vamo, očistili smo, ajmo na tigra. To što se meni... Jao, nemoj mi tigra spomenuti, majke. To što se meni tad napuni, vrati, to je druga stvar. Isi je zverina za tigra, bre. Tigar brzo puni, ali malo skida. Nije dobro skida 300. A brže puni od nas. Pa dobro. Ima veću probojnost od nas. Gledaj samo, molim te. Gdje si petice, tier 5, šta ima tier 5? Da, i Kerino jedno je njega ubio. Ovo se gdje, što ga ništa nije ostavio da imam 5 komada. Oću. Moram ovdje, zašto smo gađali? Ko te gađao? Pa neko. Vidite, sad ću preletim planinu. Brdo. Op. Kako si glup. Ima li koga? Svi mrtvi. Mrtva je. Pazi, isti će možda izaći. Imam onaj radio i opet nikog ne vidim. Što sam mi kada da ga kupim, majke? Što? Uzeo sam onaj radio, gledaj. Pa da ih otkriješ konju. Pa vidim, baš sam ih otkrio. Pa, ja, kako si glup. Ja ne molim te da mogu da ti pokaš. Pazi Pa, tamo, evo. joj, lele. Puci, Ode kave, papa. puci. I jao, manu sam. Kako si glup, mater. Ne znam kako sam uspio da ga omanem, brate. Nemoj da ga niko uništi. Moje. Čiji? Baš u pizdu materinu, mogu si mi dati 5. Ti imaš onu slabiju cevku. Ne, nađu.
Ba nemoš, znači imaš jedno od 17.000, ali tako? Evo ti baš. A? Vidiš da imam isto, šta ti je? Ne, imam jače od tebe, nisi kupio ono drugo od 17.000. Koliko puniš? Koliko ti treba da puniš? 11. Meni 10. To mi nije do toga, to je nešto drugo. A da, nemaš nabijač, bro. Rokaj ga, ajde, ja sam ga sad cepio gusenicu. Koga? Kave! Ovo, tigriće. Odi. Jebem ti što su neprecizno na uliku. Znači, neveric, pobego nam je. Ne boj se, sad će da ga stigne. Kako ti okrenuo si leđe tamo? Pa šta? Neko mi tek lepše izgleda kad je okrenut leđima. E pa onda igraj sa VK45B. On ti je tako ima. Čekaj, neka ponovno ti igra. Ja ću da ispričam priču za laku noć Isu. Ne, jao, Kerino. Kako si drodio? Ispričao sam mu priču za laku noć. I ja ti. Aj vamo na ovog su-100. Su. Dođi. Gledaj se na slep, ću ga pogledati. Može? Neš ga po. Če ovako ostanem sa kupolom. Imam ja kupolo. Mislim nije nešto jako. Čekaj da ga neko otkrije, pa ću onda da ga kljucu. Pa ovaj kreten treba da ga otkrije. Ajde, imam samo 5 kila, daj još jedan pa Gdje nam je scout? A? Ko je rekao da mi imamo scout? Imamo scout. Ko KV1, A? Ko KV1? Imali smo. A imali smo. Pa za 38 na... Vidiš što smo seći ovako u ovoj pozi. Otkrojte ga. Pa čim ga otkrive to je pandaruk. Ajme Budroga će da ga otkrije. Ode Churchilla su. Ajde, da mi to uzim. Ne vredi, moram da... Ajde, preći. Ode Čeda. Ubiše Čedu. I ja onog. Ja vidi kuro da je otišao iza onog brda. Ali Sreće, imam jači motor, a tepo će pre tebe stići. baš Ba. kurva. E sad samo da ubije ovog naša su 152. 150. 52. 50. Mhm. Koliko si štete skinuo? 1267. Eto, to je dokaz koliko sam bolje odigrao od tebe. Koliko si ti skinuo? 1666. Ne broj jedno. A ne mogu se popnem u županinu. Ako sad uzvučam uzbrdo u budu. Vidi kako ja laganini idem. Jo, vidi kako će lepo da mi sedne ovaj drugar. Nemoj, vrati se nazad, molim te, vrati se nazad. Neću. Vrati se nazad, ne govorim tebi, govorim suda se vrati nazad. To, vrati se nazad. Vrati se nazad, budalo, jedno ubit ćete tu. Je, kako si glup. Nijem, sad ću ga pritegnem odavde. Aj, daj još jedan kill dužnik, pa da budu... Nemoj, daj još jedan samo dužnik. Nemoj. Ovaj je mano. Ne! Laku noć. Možda ti ja se spičam. Laku noć. Baš. I... dobili smo ono... Da. Dobili smo Ja 5 i 4. braća po oružju. Sam jaki, sam ti rekao da ću dobiti. A ja sam dobio ovaj veliki kalibar. Si zajo. Napravio sam 2500 štete. Ja sam napravio... 1260. Aha, više tebe. I to za 1000 više i skoro 1500. Odro sam. Kurazeri po oružju. Da, kurazer i božu. Odlično. Šanse za pobjedu su nam bile 35%. Smo ih izdominirali. Ma nema, pa to je to kad ti ja igramo, to je to. Meni od 11 nekako 6. Ali evo, pogledaj, to je zato što njihov Čira je uradio 0 štete. Čira crkodno. Čira odmah crko 0 štete napravio. Čiru smo patocirali i odmah otišao pa. Odakle smo mi njega spičili. Šta ćemo sad? Igramo. Šta ćemo sad? Isto, a?
Dobiti. Neće moći. Idemo K1. Jebote K1. Ajde. Evo narod, još ovu partiju odigramo ja i ovaj Šaban. I gasimo snimanje. Faban. Faban. Opet smo dominatori. Opet kljuc, a? Kljuc. Evo neku malo kreativniju pesmu pustim. Može. Hardwell, call me a spaceman. O evo, čekaj idemo da li imamo kompletan tim. Evo ga Poljak. Ima kompletan tim. Kompletnu partiju točnije. Nemamo. Ali tu je Jugić. Znači ako ne znate Jugić, to vam je ovaj tank PZSFL 4C. Ovaj moj ortak koji je veoma kreativan mu je dao ime. Jugić. I on sam vjerojatno ne zna zašto. Ajde vamo gore. Ali uopšte ne liči na Juga, u stvari. Pa ne liči, ne znam što si mu dao taj. Ali je ostao Jugić zato. Bolje ga zoveš Jugić nego PSSFL i 4C. Realno. Ne znam zašto mene privlače ovi Japanci tih hitova. A glupi su tenkovi konovici. Što? Probao sam. Opet se ja učim izme tebe, ja stanem blizu. Koliko puniš ti sad? 5,14. Mi ja 5,19. Kako si drolio. Mogu gdje te spičem u Rusiji? Češ mi dozvoli? Hoćeš da dobiješ medkić? Hoćeš ti? Kako ne? Ti znaš da ja smijem da opalim za tebe. Meni to nikad nije bio problem. Pa znam da nije. Ajmo. Pogodaka nulja. Drži shift, brate, i stiskaj minus i plus, brate, vidiš kako ti se kvari pa pada graf. Evo, baš hoću, stani. A brzo ti se vraćamo, brzo vraćamo. Šta lupaš? Shift ovaj i desni. Pa držim. I ovo gore, ne tamo na num loku, nego ono sa drugo, sa ovo gore. Ne, samo mi se povećava i smanjuje ova. Jao, nisam ga pogodio. Nisam nije. Sad ćemo da vidjeti. Izađi. Ajme. Ništa, ovo partiju. Ovo, evo ga. Ali sam ga omanuo. Ajde vama, pazi ovog. Ali je ružan tanker. Ko? Sherman. Bjež. Ovo Hedze. Di? Iza brda. Iza brda. Kako kaže onaj? Čekaj, glađimo ovaj T-34, ne možemo niš. Ni. Kako kaže onaj Rami? Iza brda. Iza brda. A što ovaj M4 Sherman stoji ovdje pozadnje? Što je pglu? Pa niko neće da nam izađe da ga pucam. Svi su zakrili. I jao, Hedzer, stani, ne znaš ko ti jure. Marš. Što mi toplo ko sad. This is fucking awesome. Nisi ni ti nikog ubio, a? Sad ću. Hoće gledaš doću? Ajde uništi ogama X40. Probaj. Potrudi se. Što da ne? Pazi ovoga vamo, su 85 B. Ne, promašio sam ga, fuck. Skloni se. No damage AP. Zašto svi nastanu čim ja izađem? Zašto te volu? Uf. Čekaj. Kurvo kriješ iza mene. Ajde marš ispred. I ti ispred imaš više healthy, ajde. Misliš menadžer? Joj. Gledaj ga mi spiči već. Ako se lepo pao. Ajde ti si menadžer, ti ide ispred. Ne tako, ja sam prošao, ti si jebi tu. Nisi gentleman, ti si menadžer. Znaš? Gospodin.
Menadžer. I evo ga, sad će moj bulazer kao jedan da ode papa. Jer sam ga pogodio. Pogodio mene. What the fuck is this? Pogodim ono što je ispred mene, brate. Glesaš ono? Ja imam 1 kill, a ti? Šta Ja ti imam, imaš? brate, ispred sebe ovog... Ajde, majke, ti dođi vamo kod mene, poguraj malo ovog ispred da me ne gađa ovaj kao jedan. Pošto me malo zajebao. Glesao. Nisam ga ubio. Nisam ja ga man. Ja ću ga ubit sad. Ubit ću ga. Da bog da ga ne ubije. O. What the fuck? Nisam ga ubio. Pazi. Vidim, opet ga nisam ubio. Mene opet pogodio u gusenicu. Ali izdržim neki šupak. Sad ću ja njega, ne brini. Critical hit. Yeah. 4 health ima, dečko. Vidio, daj brat, da li je realno, opet me pogodio u gusenicu. Evo uništavaj ga, brzo uništit će me. Šta ovaj budalu, alo? Laku noć. Spasio si me. Ostalo mi 95, kako samo jedan me piči i otišao bi papa. Ostalo mu je bilo 4 health. I jao, ostade mi jedan health. Nisam. Pa gdje su? Ne znam da. To obrisao. Nisam ih obrisao. Pa gdje su? Ček, za 5 minuta ću. Vidiš što imam puno kapa. Zatvorim vrata i znači snimam. Ajmo, idemo da jedemo. da zora. Evo ti sam pravo. Postoje Dekijana ili HP, brad. Koji si šme? Ja idem. Ajde prvo, baj. Ja idem u bazu da branim. Treba Lele! Za malo da se spičim, ko je T34 ili tako? T34. 3 dajem pomoć. I tačno mi stoje brdašci. Pomoć, alo T34. Ja bi ga gađao, zato što da ga vidim, gađao bi. Kako onako brzo puca, on ima revolverić. Znači, ništa nismo radili. Gađi ga. Bi ja da mogu. Ne mogu, ne, rokaj me. Roka me su 85B. Znači tako roka da to nije realno. Zeznut sam se. Mnogo jak tank, su 85. Podigao sam ga u vazduh. Velika ukupna šteta. 382. Napravio sam mu haos. Slabi smo bili, ja imao 9 penetracija, 500. Štete ništa. Ja se zajebao kad sam krenuo, kao jedan ništa mu nisam skidnuo. Pa vidio bi su neke 2 medalje. Čelični zid. Spartanac. Ko? Ja. Za ništa, brad. 382. Ali imao si, primio si veliku štetu i preživio si rikošet kada si imao 1 health. Ustrala te ova partija. Imali smo bolje šanse za pobedu smo imali nego prošlu partiju smo izgubili. To smo ovu pukli. Zašto su i kapturali, da nisu kapturali pobedili. Da. Uspali su 18 metkova, 9 samo pobedio. Ja sam ispalio 21 metaka, pogodio sam 12. A Ajde. penetracija 9. Ajde, spreman sam. Ne mogu vredi sad da ručam. Nemoj zajemo ovu na brzaka, tamo dok ti doći sprem, ajde. Da, ali da završi snimanje. Sekunda. I to je bilo to, narode, nadam se da se snimalo, nadam se, Ima lupi, pa. nadam se svidilo kako smo se malo zajebali ovaj mentol i ja. Marš. I to čujemo se u sljedećem pukli. Pozdrav!